Izvolite i pripremite se ćošak. Hajde prvo tebe grupa žan, hajde. Hajde prvo tebe grupa žan, hajde. 23. aprila, 7. učenik, 8. i ne. 7. kazini učenik. 9.36. izgodni i 8.23. Šebat. Prvo ćemo cek, hajde. U subotu 29. aprila Svetem učenika Aramija, Ilonika i Irina. Ora djume na vidu, mora na nje. Ora djume na vidu, mora na nje. I tu. Moja gunja na nje. Ajde, zvolite naš prvi put i kod tebe. Evo, gospodine, znači ću imao pitanje za tebe. Izvolite. Ama, pošto vidi. Dobro, vraćam se. Znači ti će. Ne! Thank you.
1444. godine. Господи, настиш вас. Боже свих нас, а Господу наш, ти спас. Došle.